Zdravo ljudi, ovo će biti thumbnail tog videa. I zdravo ljudi, danas ću vam pokazati kako ne instalirate, kako da napravite server u Minecraftu Pi. Znači, mi sad instaliramo ta aplikacija, sad ću vam pokazati kako se zove ta aplikacija sve. Idete u Play prodavnicu, ukucate Pocket Mine MP. Idete na ovu prvu aplikaciju, nemojte na drugu. Tako. Sad ću to da se instaliram. Tako, instalirala mi se. To ću blizu da se instaliram. Sad. Idete na ovo prvo, ali ja ne mogu na ovo prvo jer nemam toliko megabajta, pa ću na ovo drugo. A ovo prvo vam je full verzija, ali ja ne mogu na ovo megabajta. Sad mi se zove server Krokrack, YouTube server, to je kad uđete na server piše. Tako, ne i PvP, to sam pustio, easy sam pustio, edit, mi. Sad ukucate hoće naći će da dolazi. Ja. Ne, svak. Ja. Tako. Idete save, start server. I sad ovdje vam piše server adres 1.9.168.8.100. Sad to možete da ukucate, idete u Minecraft Pi. Sad će da se zove server Party. Mi tako želimo se zove server. Sad idete kako je ona adresa server 192.168 192.192. Čekajte, ne vidim se ništa, to mi je neki bug. 192 168 168. Čekaj ću sam ovo. 168. Mislite samo 168.8.100. I sad save-ujete. To je taj server. I sad uđete u njega. Sad vam pitam vaš server. Ljudi, malo teže prvi put da se uđe na server. Sad ću da uđem da probam. Isključio sam telefon pa upalio. I izašao sam iz Minecrafta pa sad ulazim. Da vidim sad ću ući. Zašto je malo teže prvi put kad ulazite. Ako ne, onda je baš teško malo da se čita server, ali neću da se uzeti. Idemo. Ja ću ovo da ubrzam da bi išlo brže.
Izgleda da mora ovamo mnogo da se čeka, zato ja neću da bude ovako dug klip, pa zato zustavit ću klip, pa ću ja sam zustaviti da uđem, onda ću snimiti klip kako ulazim. I nadam se da ste uživali, ako se ostavite like i subscribe, a mi se vidimo u nekim od narednih klipova.